Ovako izgledalo pre samo dva meseca kada su se nazirali obrisi hale. 500 radnika je vredno radilo kako bi objekat od 20.000 kvadrata bio završen u roku. Halu je sagradio grad Smederevo sopstvenim sredstvima u rekordnom roku za manje od 4 meseca. I to je jedinstven primer. Ugovor o zakupu potpisan je na najmanje 10 godina. Premijer Vučić u ime grada Smedereva predao ključeve hale u kojem će PKC smestiti proizvodnju. Ono što Srbija obeća, Srbija to uradi. Po prvi put, kada smo rekli pre 3 meseca do 7. decembra biće gotova hala, video sam da ni njegova ekscelencija Orpane, koji je veliki prijatelj naše zemlje, ne veruje baš sasvim u to. Gledao me čudno, ja sam mu 3 puta ponovio, biće vaša ekscelencijo, on me i dalje gledao čudno. I danas kad se završilo, srećom priznao je da je imao određene sumnje i nedoumice, a mi smo pokazali da možemo. Mi smo pokazali da imamo i ljude i radnike, one koji hoće da se bore ne samo za sebe, i za sebe, i za svoje porodice, ali hoće da se bore i za svoje kompanije, za svoju firmu, hoće da se bore i za svoju zemlju. Jer smo mi danas pokazali pravo lice Srbije. I ambasador Finske kaže da pre 3 meseca, kada je prisustvovao dogovoru, nije verovao da će hala biti završena u roku. Ovaj proces služi kao odličan primer za sve koji žele da investiraju u Srbiju. Pozitivne vesti o Srbiji se šire Finskom i sve više zainteresovanih investitora, a ekonomski bum u odnosima dveju zemalja tek je počeo. Uz jako liderstvo i težak rad, Srbija će postići rezultate i brže stići u EU nego što skeptici očekuju. Kada premijer Vučić bude početkom iduće godine posjetio Finsku, može ponosno da navede primjer PKC kao konkretan signal podrške koju vlada daje investitorima. U PKC-u navode da ta kompanija pred sobom ima još puno posla pre nego što zvanično otvori fabriku u početkom iduće godine. Naša kompanija PKC u Smederevu sada ima 370 zaposlenih. Međutim, naš cilj je da zaposlimo 1500 ljudi u narednih nekoliko godina. Premijer Vučić kaže da još ima dobrih vesti, jer je pri kraju sporazum sa još jednom finskom kompanijom. Mi smo pri kraju tog sveukupnog sporazuma i sa još jednom finskom kompanijom vezano za pribojski FAP i verujem da ćemo pre kraja ove 2014. godine i taj sporazum da završimo. Također želim da vam kažem da ćemo u Smederevo da dolazimo i drugim povodom već do kraja januara. Verujem da će i radnici Železare da budu obradovani, ali ne samo radnici Železare u Smederevu, već rekao bih svi radnici, čitavo Smederevo. A valjda ćemo i sa Čepulajom da rešimo i ovo oko Želvoza, pa da bude skoro sve u Smederevu rešeno. Gradonačelnica Smedereva predala ambasadoru Finske Srebrnjak grada za njegove zasluge u realizaciji projekta, a premijeru Vučiću najveće priznanje grada na osnovu odluke Skupštine grada za njegov doprinos u realizaciji projekta od značaja za zapošljavanje građana, ključ grada Smedereva.